Ruski badem je forma koja zahteva malo dužu varijantu. Znači, kad radimo ruski badem, tada radimo malo duže nokte da bi se ispoštovala forma nokta. Ruski badem se pri slobodnoj ivici nokta sužava. Samim tim je potrebna dužina da bismo mogli da oblikujemo ovu formu. Prvo radimo pripremu i obradu nokatne ploče. Za to koristimo tupiju granulacije 120. Nokat nećemo tanjiti, samo ćemo ga izgrebati po površini. Nanećemo dehidrator i primer. Dehidrator će izvući svu vlagu iz nokatne ploče. Primer je preparat koji odmašćuje nokatnu ploču. Primer se suši prirodno, na vazduhu. Vreme sušenja je oko minut. Kod ruskog badema jako je važno oblikovanje samog šablona. Prvo ćemo ga malo izvaljati da dobijemo prirodan oblik nokta da bismo mogli da ga postavimo. Ukrajanje šablona radimo da bi on mogao lepo da legne uz slobodnu ivicu nokta. Pre nego što ga postavim, saviću ga po sredini. Da bismo dobili malo užu formu, ukrojit ćemo ga i sa strane. Pre nego što izlijemo nokat, nanećemo jedan tanak sloj baze i sušit ćemo u UV lampi 1 minut. Ovaj nokat izlićemo medium clear gelom iz osnovne kolekcije gelova, srebrne kolekcije. Medium clear gel je srednje gustine, odličan je za izlivanje i savršeno se pinčuje, savršeno se savija. Sušimo u lampi 12 do 15 sekundi, nakon toga pinčujemo nokat. Pre nego što skinemo šablon, proverit ćemo da li se gel dovoljno stegao da bismo mogli da ga odvojimo od šablona. Vraćamo u lampu da se osuši do kraja, znači još 1 minut. Za produžavanje nokatne ploče koristit ću Cover Pink gel iz osnovne kolekcije. Nanećemo ga malo više u špic da bismo ispratili formu nokta. Popravit ćemo smile liniju. Sada ćemo u smile liniju naneti tanak sloj crnog color gela, a na ostatak nokta nanećemo Diamond gel Zumba. Sada ćemo iglicom za nail art pomešati ova dva gela. Pravimo osmice. Zatvaram prvo prednji deo nokta, od frenča na dole. Zatim ću zatvoriti od zanoktice i spustit ću gel na dole. Fiksiramo i obrađujemo nokat turpijom. Kada oblikujemo turpijom ruski badem, znači kada obrađujemo ruski badem, turpiju moramo nasloniti malo uz formu nokta, znači malo ukoso, da bismo nokat suzili, da bismo suzili poru. Slobodnu ivicu nokta turpijamo pod uglom, mora imati kosinu. Za iscrtavanje šare crnim gelom u boji koristit ćemo tanku četkicu za nail art. Sada ćemo preko crnog gela naneti jedan tanak sloj lepka za transfer foliju. On je beličast. Transfer foliju možemo preslikati tek nakon što postane potpuno provida. Foliju okrenemo na naličje, prislonimo i blago pritisnemo. Za imitaciju dragocenog kamena ću koristiti Builder Pink gel. Gel koji je izuzetno gust, u njega ćemo dodati vrlo malo tečnog vitražnog pigmenta, crvene boje. Jako je važno da se ne pretera sa pigmentom, da se ne stavi previše vitražnog pigmenta jer u tom slučaju neće moći da se osuši u UV lampi. Stavit ćemo jedan tanak sloj ovog obojenog gela u ovaj prostor gde želimo da stavimo kamenčić i u njega ćemo dodati malo glitera. Možemo u ovaj prostor dodati i malo neke transfer folije, druge boje. Možemo dodati lomljenu školjku. Stavit ćemo lampu samo na nekoliko sekundi. Pustit ćemo kuglicu tako da ostane ispupčena, da bude 3D efekat. Malo ćemo duže sušiti, znači potrebno je oko 3-4 minuta da se suši, da se dobro stegne. Na kraju ćemo sve zatvoriti završnim sjajnim gelom. Ja ću koristiti Luxury Glossy Finish. Mazat ću ga obavezno u dva sloja. Kad god radimo transfer foliju, kad god preslikavamo transfer foliju na nokat, obavezno ćemo naneti dva sloja završnog sjajnog gela da ne bi došlo do skidanja folije.